Nastavljamo emisiju Srbija online uz druženje sa našim starim prijateljima iz Republičkog geodetskog zavoda. Dobrodošli se želim gospodinu Mitru Trboviću. Hvala vam, dobar dan što ste došli. Pričat ćemo o tome šta je katastar upisa nepokretnosti. Više puta smo o tome pričali, ali je u redu da ponovo podsjetimo naše građane ukoliko žele da upišu nekretninu, šta treba da urade i nepokretnost, koji su neki prvi koraci, šta im je sve potrebno i kome treba da se jave. Pa katastar nepokretnosti je moderna i savremena državna evidencija. Nastala je od pet državnih evidencija objedinjenih u jednu jedinu, to je katastar nepokretnosti. U njega može da se upiše objekti, mogu posebni delovi objekata da se upisuju, mogu da se upisuju parcele poljoprivrednog, građevinskog zemljišta, šumskog zemljišta, mogu vodovi da se upisimo, jedina smo zemlja i prva u Evropi koja imamo, imamo svojinsku evidenciju na vodovima, pa i vaša televizija je iskoristila te blagodati katastra vodova zato što je upisala svoje vodove i sad diže i kredite i upisuje u katastar vodova svojinsku evidenciju. Dakle, rekli smo sve može da se upiše, pa čak i vodove. Međutim, postoji problem i oko upisa parcela, ali tako? Ljudi vam se javljaju, nemaju dokumenta, žele pošto poto da upišu, pa evo još jednom da kažemo šta je neophodno i šta mora da se ima pri sebi da bi se upisala. Da, često parcela. Ljudi hoće da upišu, kupe deo parcele. I hoće da ga upišu i da to bude, kako to narod kaže, jedan kroz jedan, da to bude njegova parcela. Da bi to uradili na građevinskom zemljištu za tako nešto od jedne građevinske parcele, odnosno katastarske, da naprave još jednu ili više parcela, treba im projekat parcelacije. Dakle, mora da ima projekat i papire, pa tek onda ispravu. I tako je, projekat parcelacije i ispravu, onda tek da dođe kod nas, oni to urade na terenu, plate, dadu pare i onda dođu kod nas, kaže, evo je, tu je naša ograđena parcela, hoćemo da je upišemo. To ne može bez projekta parcelacije na građevinskom zemljištu koji ide na saglasnost lokalnoj samoupravi i tek po projektu parcelacije i ispravi podobnoj za upis, solemnizovanoj od notara, možemo upisati tu novo nastalu građevinsku parcelu. Dakle, to da zapamte, ne može tek tako da se dođe i kaže imam, ja sam podelio parcelu, dakle mora sve da bude po zakonu i legalno. Jeste, da, kod poljoprivrednih parcela je nešto jednostavnije, kod njiva, tu ne treba projekat parcelacije, ali mora da se premeri, mora geodetski elaborat da postoji i da se vodi računa o zakonskim zabranama. Ne mogu da kupe recimo od 50 ari da se kupi 20 ari. Mora u vankamasacijenom području najmanja parcela je 50 ari, a u komasacijenom gdje je rađena komasacija ne može da se cepa parcela na manje od 100 ari, odnosno 1 hektar. I onda tako. To je pravila pri upisu, da, tako? Jeste. Znači, koja je najmanja parcela? Jeste, najmanja zbog usitnjavanja. To zakon o poljoprivrednom zemljištu vodi računa o parcelama i o usitnjenosti, zabranjuje cepanje i usitnjanje parcela. Pa, znači, gledalci, odnosno naše stranke, moraju o tome voditi računa da nećemo provesti u katastru nepokretnosti parcelu manju od 50 ari. E sad što se tiče stambenih jedinica, ukoliko žele da se podeli na stambena jedinica, da li i to može da se upiše? Može i to je česta pojava. Građani, pogotovo u ovoj krizi, dele koji ima veliki stan, podele ga na dva stana, na dva manja i sačine ispravu i dođu u katastar da upišu ta dva stana. Može to da se uradi, to je dozvoljeno, ali za deobu treba građevinska upotrebna dozvola. Ne može po sopstvenom nahođenju ili po nekakvom projektu, obično ima i projekata, ali bez građevinske i upotrebne dozvole lokalne samouprave mi ne možemo da upisamo. Ono funkcioniše. Da to ljudi moraju da znaju. Da znaju da treba za deobu, pored fizičke deobe i tih građevinskih radova i instalacija, da treba i
ova građevinski upot, tek onda može da se upiše od jednog stana da nastanu. A šta je sve potrebno pri upisu zgrade za kolektivno stavljanje u katastar? Da, to je i često pitanje za ove zgrade sa više stanova koje još uvek nisu uknjižena. Ima dosta stanova, ima kupoprodajnih ugovora, sa tržišta stanova ima i ugovora o otkupu. Nažalost, bez upisa zgrade stranke negoduju, misle da mogu. Kaže, ja imam ugovor, ja sam kupio, imam ugovor o otkupu, oni negoduju, hoće da upišu, ali ne možemo upisati dok se zgrada. To je prethodno pitanje, mora zgradu upisati. Da se upiše zgrada, pa onda... Da, obično je to investitor koji je prestao, nestao ili, ili je na divlje rađena, pa bez ove građevinske upotrebe snimka, geodetskog snimka, elaborata geodetskih radova, kao prethodnog pitanja ne možemo početi sa upisom stanova. Tek kad to bude gotovo, kad se zgrada upiše, onda tek možemo da, da upišemo i sve stanove. Hvala vam puno na ovim korisnim informacijama. Svakako se družimo i nastavljamo naše druženje u 2018. godini. Mi vam želimo sve najbolje. Hvala i vama takođe. Prijatno.